Gde si, brate, šta radiš? Evo nas u kraju Blemu, ništa posebno, ti? Ma ništa, brate, smorio se nešto opasno, hoćete... Aj, banete do mene da gledam neki film, dobio sam neki horor dobro. Stvarno? Ma da. Ajde, sad ću da pozovem ove pa ćemo da dođemo za 5 minuta kod tebe. Evo, odlično, ajde da vidimo. Ajde, čao. Uđite, dobro ste se setili, evo, gde si, brate, šalim se. Maturi! Ajde, brate, ajde, sedite ovdje. Gledamo film, gledamo, dajte se, ja. Nemate, brate, izgubio si simulaciji nešto. A jebi ga, brate. Sedi, Zadam gledaš, ja. Aj gasi ovo sranje, mnogo je ružno, brate, smorilo. Zovem onda neki pički. Koje ćeš ti pičke da zoveš? Šta zoveš? Krivu Mariju, šta? Ljudi, aj stvarno zovemo Krvu Mariju. Aj, brate, može. Ja sam žao. Ko ne može uvek se ti izgledaš, ko neka pička si. Što ne može? To su ovako ne može da veruš u to su babske priče, da? Što neće? Ajde evo. Kaka si, brate, ne Ajde, hoćeš ti da ideš prvi. Hoću ja ću ajde da idem, zato što su to, brate, dečke. Ajde, idem dobro. Evo nešto staraš. Ajde, legim. Krvava Marija. Krvava Marija. Krvava Marija! Šta je ovo? Nemoj da me zajebavate! Pustite me, nemoj da me zajebavate! Pustite! Si dobro, Maturi? Ajde, beži, idem ja kući. Brate, šta je ovo? Ajde, evo me zajebavaš. Sam rekao se ne kopirate s ovim, da ste normalni, bri? Šta je to jebote? Šta se bre, koji kurac ovde dešava? Ne znam, brate. Ajde gledaj. Action. Ajde, brate, može. Ajde, ne može. Što se? Ajde, na mene gajbi, neću. Ja, Ajde ono, rade. Zašto je dođe pališ ljuljaške? Morilo je. A bolje kažem da zove ludu Radu, brate. Akcija. Ali nemoj, brate,